pozdrav društvo. Po ko zna koji put. Evo mene malo tragam danas. Sada imamo da vidimo šta ima danas. Ovaj ektar, mali organčić. Ja nećemo da diramo. Lijep dan danas. Da vidimo ima li još šta ovdje. Se ne znam se koji jedan ovdje bio, mora biti. Trebalo bi biti još koji, da vidimo. Moglo biti. Evo, hvatki da ga džaba. Znači, drugi po redu. Ništa. Ostani što lijepo. Znači, drugi. Ništa. Evo ga ovdje. Treći, da vidimo šta je. Za treći. Žao mi je druže, zvini. Onaj, mislio sam svoj. Evo još jedan ovaj neće dire propaći. Pogledaj to dozvole, vidimo šta je za njih. Dakle, 4 komada. Nijedan nije kako treba. Eto, vidite. Ovo je, ne možete svaki put. Znači. Nikad morate promašiti, što kažu. Eto, ovaj znači nije nešto sjajan, ali eto. Ostavit ćemo njega, nekako, stoji tu. A mi idemo dalje u potragu za gljivama. Pozdrav svima, čao.